O, teško meni, uzdahnula je Lili. Nemam s kim da se igram, nemam šta da radim i niko me ne voli. A Lili je bila jedinica i nije imala brata ni sestre. Živela u jednoj veoma lepoj kući koja je imala veliko dvorište. Ali oko dvorišta je bila visoka ograda, tako je da je bila odvojena od ostale dece u komšiluku. Ponekad je zaista bila usamljena. A onda je mama rekla: da li želiš da mi pomogneš da obrišem sudove? Ne želim da brišem sudove, rekla je Lili. Celo popodne sam unutra. Pa onda izađi u dvorište, igraj se, predložila je mama. Već sam se igrala sa svim što se tamo nalazi. Ali imaš mnogo svojih lutkica. Da, ali imaš svoje plišane životinje. Da, ali zašto ne zamisliš da su sve to tvoja deca, rekla je mama. Zamisli da idu u školu. Liline oči su se zasvetlile. Uskoro je izvukla svoju ogromnu, raznoliku porodicu iz ormara. Velike lutke, male lutke, krpene lutke, porcelanske lutke, kuce, mace i na kraju Medu Režonju i pingvina Čilija. Uskoro su svi sedeli na terasi. Kada je završila crtanje na tabli, odučila je da im postavlja pitanja. Režonja je bio veoma pažljiv, ali nije hteo da odgovara. Čili se prevrnuo upravo kad mu se Lili obraćala. Ipak, Lili je nastavila da im govori sve dok se nije umorila. A onda je svom razredu rekla: sada više nećemo da se igramo škole. Svi ste glupi i ništa niste naučili. A sada ću vas velikim brodom voditi na putovanje preko mora kao što moj tata putuje. Tako je pozajmila mamino korito za pranje i počela da ukrcava putnike. Svi su stali unutra, lutke, kuce, mace i naravno Režonja i Čili. To su zaista bili čudni putnici. Niko nije dobio morsku bolest. Uskoro je Lili rekla da je vreme za večeru i iznela svoj novi servis za čaj. Mama joj je dala malo hleba i putera, jedno parče torte i večera je počela. Režonji je oštro rekla da ne sme da bude pohlepan, a kucama da ne smeju da stavljaju šape na sto. Tada je usula mleko u šoljice, podelila hleb i puter i naravno na kraju sve sama pojela. Zar se nisi danas lepo zabavljala, rekla je mama. Da, rekla je Lili, ali umorna sam od toga. Želim da se igram sa nekim ko može da priča sa mnom. Hoćeš li da pođemo u šetnju u grad? Pitala je mama. O, da, rekla je Lili sa oduševljenjem. I tako su pošle. Lili se radovala jer je mislila da će je mama odvesti u neku prodavnicu. Ali iz nekog razloga mama je skrenula u jednu ulicu koja je vodila u suprotnom pravcu. Mama, zar ne idemo u pogrešnim putem? Pitala je Lili. Ne, dušo, idemo pravim putem, odgovorila je mama. Ali tim putem se ne ide u prodavnice. Ne, danas ćemo ići jednim drugim putem, odgovorila je mama. Ali gde idemo? Pitala je Lili. Uskoro ćeš vidjeti. I tako su išle udaljavajući se od lepih kuća. Lili je bila zbunjena kada je vidjela veoma siromašne kuće i izjavila: mama, zašto smo došle ovde? Pogledaj u tu malu siromašnu devojčicu koja sedi na pločniku. Zašto ona tu sedi? Ona ne može da hoda, objasnila je mama. To je jedino mesto gde ona može da se igra. Vidiš, ona crta po betonu. Ali mama, pogledaj i drugu decu. Oni nemaju ni cipela, a ni čarapa. Zašto? Pa to je zato što njihove tate nemaju posla i ne mogu da zarade novac kako bi im kupili. Zar oni nemaju igračaka da se igraju sa njima? Ne, dušo, sigurna sam da nemaju, odgovorila je mama. Mama, vidi onog dečaka sa medom. Njegov Meda nema ni ruku ni nogu. On nije lep kao tvoj Režonja, zar ne? Pitala je mama. A zašto se ova deca igraju ovde, zar nemaju dvorište? Ne, ovo je njihovo dvorište,
odgovorila je mama. Ti ne bi volila da se igraš na ulici, zar ne? Uskoro su krenule kući. Lili je bila veoma tiha i izgledala je da razmišlja o nečemu. Te noći je sanjala da je otišla da živi sa siromašnom decom. Sanjala je da je obučena u staru, pocepanu odeću i da nema cipele ni čarape i da mora da se igra na prljavoj ulici. Probudila se u strahu i zvala mamu. Mama je utrčala u sobu pitajući se šta se dogodilo. O, mama, plakala je Lili, tako sam srećna što sam ovdje s tobom i što imam svoj topli krevet i ovu lepu kuću. Mama je razumela i čvrsto je zagrlila. Sljedećeg jutra, pre nego što je bilo ko ustao, Lili je sišla niz stepenice sa jednim velikim papirom. Izvadila je sve igračke iz svog ormara i počela da priča. Zbogom, Režonjo, ne mogu više da te zadržim. Moraš da ideš da usrećiš onu siromašnu decu. Doviđenja, Čili, nadam se da će oni paziti na tebe. Mama je sišla niz stepenice da vidi šta se događa. Danas ću sve igračke da odnesem siromašnoj deci, rekla je Lili. Mama, molim te da i ti pođeš sa mnom da mi pokažeš put. Kasnije toga dana obe su išle istim putem kojim su išle i juče. Kada su stigle, Lili je počela da deli svoje dragocene lutke i životinje najsiromašnijoj deci. Vesti su se proširile kao vatra i uskoro su sva deca trčala prema njima. Ali Lili je podelila sve igračke. Uskoro su stigle kući. Zar ti nije žao što si sve svoje igračke podelila? Ne, odgovorila je Lili. Stalno mislim na to kako su se ona deca smejala od radosti kada sam im dala igračke. A ja nikad nisam bila tako srećna kao danas. Zatim je mama nešto rekla. Mogu li da ti odam jednu tajnu? Kakvu? Lili je bila znatiželjna. Uskoro ćeš imati nešto mnogo bolje od svih lutaka koji si danas podelila. Stvarno? A šta je to? To je lutka koja će moći da govori. Još bolje, dobit ćeš brata. O, kako se radujem, rekla je Lili. To je divno. Dragi moji drugari, siguran sam da i u vašem okruženju imate siromašne dece koji imaju mnogo manje od vas. Da li ima nečega što biste se odrekli kako biste ih obradovali? Učinite to već danas. Ili, ako je već pao mrak, najkasnije sutra da ne biste posle zaboravili.